A šta sad treba da im radite? Sad idemo... Sad ići, upisujete upisujemo, da, upisujemo se i krećemo da nas rado. Pa mnogo ima? Pa ima, dobro, ono su pola roditelji. Da bi... Ima pa. Pola je u mali, pola je u veliki. Pa nešto u našem gradu. Od 11 kreći, da? Od 11, da, od 11. E, ako može da se čujemo samo sekundu. 4 trenera rade s decom, tako da svi će da dobiju odgovarajući trening. Pravit ćemo grupe neplivača, poluplivača, plivača, tako da niko neće da ostane izostavljen da ne dobije gore tretman. E sad, neplivači, roditelji treba da uđu sa njim, znači da ne budu sami. To uglavnom budu manji, mlađe deca i onda i ako krene nešto, plače se, neće da uđe u vodu, mi nismo u mogućnosti da pazimo samo njega. Zato je, treba roditelji da budu sa njima. Obavezno je papuč, ajde danas, pošto nismo rekli, ne mora, ali od sutra i roditelji moraju papuče. Isto i za decu važi, papuče, čekaj, papuče obavezne, jer kad izađemo s bazena, idemo u WC, posle unosimo te bakterije, opet u bazen. Znači, mora papuče da nosimo, peške nam treba, kupaći, naočare za plivanje koje ima i to je to. U pola jedan roditelji koji ostavljaju djecu, u pola jedan dođite ovdje po njih. Drugo, ima li pitanje neko dok sam tu? E, ja vam isto kažem, ja da će on papuče. Ništa, to je to. Slačionice, 1, 2 i 3. Idu dečaci. Jelo! Da vidim devojčice kolo su, svi ruke devojčice. Dobro. 1 i 2 dečaci, 3 i 4 devojčice. Ajde, možemo, to je to.